u zadruzi je nastao haos zbog Filipa Cara, Dalile Dragojević i Dije Kostić. Car se trudi da dokaže da je mogao da ima Diju, kako bi opovrgnuo njene i Daliline reči. Ti imaš komplekse, odgovorila je Dalila kad je pitaju za Anđela, nema komentar, a ima komentar kad se pomene moje muvanje sa Dijom. Šta govoriš da sam dobio korpu? Pitao je car. Da, dobio si korpu, ali tebi kompleksi rade, nastavila je Dragojevička. Ti ne znaš, šta pričaš? Ti si se pogubila, istakao je Filip. Jel ja teme ne smem da pominjem, jel, meni to ugovorom zabranjeno. Ja želim da se obratim Nenadu. Ja sam prva osudila njegov postupak za Ivanu. Kada je Ša ušao u kuću, rekao mi je, Dalila, pružam ti ruku, ali da znaš da sam pričao o tebi, osolio sam po tebi. Ja sam rekla da nema potrebe da mi se izvinjava, jer sam i ja osolila po njemu. Posle toga nikad nismo imali rasprave. Pozdrav za njega i pozdrav za sve ljude koji promene mišljenje koji me upoznaju, poručila je Dalila.